Dame i gospodo, cijenjeni gledatelji, kraj mene je Mirza Džomba. Zvaćemo kolegu voditelja sportskog projekta Svjetsko rukometno prvenstvo na RTL-u, Nino Štambuk. Nino Štambuk, Mirza Džomba i Šprem će raditi ponovo za vas one zabavne emisije di se ne znaš ko je... Ko pije, ko plaća, a si pijan. Nino Štambuk u zdravom mozgu. Halo. Halo, Ninek. Halo. Dobar dan. Ko je? Gospodin Nino Štambuk. A, da. Nino Džomba je, Nino. Ej, pa zoveš me s nepoznatog broja, dragi. Šta da? Ma vani sam u Španjolskoj, pa ovaj, možda ti se nešto nepoznati, da. Gdje si, Nino, jesi živ? Piše mi nepoznati broj, Marko, šta je ovo? Tu sam evo u redakciji, nešto pišem. Reci, imaš 3 minute, molim. Kako mogu pomoć? Imam 4. Imaš 4, bravo, to je lijepo. Čuješ me ovako, tu sam sa nekakvim poslovnim partnerima iz Španjolske i oni bi se htjeli u dobro. Vrijeme, to je jedna firma koja se bavi ono uvoz-izvoz, dosta dobro funkcioniraju dobro. I posluju, oni bi se htjeli reklamirati u vrijeme prvenstva. Pa mogu, ja sjedim tu s čovjekom, Ivica Lukić, naš je ono, živi u Španjolskoj, ali priča naš, pa samo da ti otprilike malo koncept objasni, pa da vidite da li ima tu nekog prostora. Može tako? Može. Evo ga, Ninek, prebacujem ti ga. Evo, Ivica. Može. Halo. Halo, poštovanje, dobar dan. Dobar dan, Nino. Evo, Mirza je ukratko ispričao sve. Tu smo se slučajno, eto, sreli. Mm-hmm. Mi smo na nekom sajmu, a on je poslovno isto vezano za neke svoje stvari. Pa malo razgovaramo, s obzirom da smo mi otvorili predstavništvo u Hrvatskoj i mi smo sad krenuli sa jednom velikom kampanjom. Aha. Znači ovako, to ne znam da ste čuli za... O čemu se bavite? Znači ovako, to je sportska oprema koja se zove Helas. Uh-huh. Znači sportska oprema koja se zove Helas, to je grčki milijarder Sakonis plasirao dosta van po azijskom tržištu i sada ulazi tipa evo tu u Španjolskoj sa 1,5 milijuna eura marketinškog prostora i u Hrvatsku ulazi sa 400.000 eura. U jedan projekt uvijek, samo jedan projekt. Aha. Razumijete. Dobro. I Mirza mi je rekao da vi radite znači taj marketing za Nov TV, ako se ili ne znam šta mi je rekao. RTL. Znači nama vam je pred nama je sada rukometno prvenstvo. E pa to je znači gledajte. I to će biti na RTL-u, da. Da, je gledajte, Mirza je, ja i Mirza se znamo još praktički od malih nogu, poznali smo se, ne znam, da li vam je pričao na Pagu dok je on ljetovo, još se nije ni bavio ni rukometom. Nije ni bio Mirza, mislim bio je Mirza, ali nije bio rukometaš. Ne znam, možda vam je pričao te neke naše dogodovštine, gdje smo ga ja i moj brat čeparili, ono, kupanje, ronjenje, ovo, bla, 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 i tu smo neki način da imali tu poveznicu i tamo kako je on dolazio i kasnije na Pag i spoznao. Da. Pag upoznao i bio u Melesnićima kod mene doma nekoliko puta, tako da smo mi dobri, tako da stvarno vas je preporučio vas i Novu TV kao top televiziju. Da. Mi, pa u svakom slučaju, pogledajte, nama je to, mi smo sada u fazi kada mi recite, pregovaramo sa znam, ali gledajte, potencijalnim, jel da, oglašivačima, ali recite, to i dalje radi Blažičko da. Ili će to raditi Blažičko, mi je on nešto govorio. Ne, nema Blažičko veze s nama. Znači ovako, mi smo RTL, ne Nova. A znači Ćosić, je to Drago? Nema Drage Ćosića. Drago Ćosić je HTV. A vi ARTL. Ste? RTL. A vi ste RTL, a šta ste vi? Jer mi on, vi ste marketing. Ne, ja sam u programu, znači ja vodim projekt rukometa na RTL-u. A znači vi nemate veze sa Ćosićem i prijenosom. A ko radi? Jel možda Sušec kod vas? Božo? Ne. Dakle, mi imamo prava na te prijenose.
I to jeste vi prenosili, jeste vi sad prenosili Island Hrvatska nogomet? Island Hrvatska, ne Hrvatska Island, Island Hrvatska, ovo kad su igrali, niste vi bili? Ne, to je, ne, to je drugo, to je drugo. A je Željko Vela još kod to vas? To je drugo. A je, da, je. Je, Nino! Je, svi su kod nas. Svi Nino, kod nas. Svi su kod vas! To je dobro, doćemo Mirza i ja. Evo, isto. Baš su. Nino, otvori bocu da jučer zalijemo. Da ti ispričam jučer kako smo ga... Jučer su došli svi. Svi su došli. Kako ste rekli da imate ono para za dat? Imamo 400.000 eura, dođi na pak da te Mirza i ja maltretiramo kao što smo i mi maltretirali tebe sad, Jurkotić i Džomba u zdrav mozak. Damo vi Mirzu, da. Mirzu treba, mi ćemo ga kad nam dođe. Slušaj me, Božo, pozdravi mi Velu i nek se Blažičko javi i sin od Sušeca, može? Može, sve ćemo i pozdraviti. Evo, baš su tu došli, su upravo čuli su ovo. Pa su evo, nek te pozdravi i Alvaro je kraj mene. Alvaro, pozdravi. Lino, čujemo se, hvala ti, Lino, oprosti. Bog, pozdravi mi svih. Daj bi ovoga budalaša, Bog. Ko, ja ili Mirza? Alvaro. Mirza. Evo, Mirza, spazi, puno budala ovdje ima. Evo, trebate Božičko. Lino, pozdrav. Brkiću, si to ti? Vidimo se, Brkiću, pozdravi mi puno svih. Oću. Lino, ja na Mariju šta vodi sport. Lino, zovem te za 5 minuta, može? Sa normalno telefon. Neće više, gotovo, izgubio je projekt. Mirza je izgubio projekt. Uzmite Alvara. A mogli smo zveknuti 400.000. Ne, mi ćemo Mirzu, idemo, Čavara ćemo tražiti. Ono. Tražimo neko pravo pivo. Čuvajte Božičko, Bog Brkiću. Pozdravljate Vela. Ajde. Bog.